Dobar dan svima i dobro ste došli na kanal Duševni mir. Verujem da ste dobro i zdravo, da imate mir u duši i radost u srcu. Evo ja sam danas radim sa pacijentima, očekujem pacijente svakog momenta da dođu. I eto, koristim vreme i koristim priliku da snimim jedan veoma važan video, a to je koliko je važno da usporimo u životu i da ćemo u miru i u spokoju lakše i brže postići stvari nego kada forsiramo, kada guramo, kada idemo na silu, kada sve to završavamo nešto ofrlje, na brzinu i tako dalje. Zamislite kad bi ja, s obzirom da radim ovaj moj posao, da radim ja to tako na brzinu i tako da što više, ne znam, pacijenata prođe ili kakvi tamo posla. Zato su moji tretmani jako dugi, zato što su kvalitetni, zato što se radi temeljno. Sad, to je, i uopšte nije dobro da se žuri u životu. Znači, ne. Vidite u prirodi kako sve to ima svoj proces. Pre 2 meseca je ovde bio sneg. Sad je totalno zelenilo. Sve procvetalo, sve miriše, proleće, sve je... To je prosto proces, Božji proces, zato je strpljenje nama veoma važno. I ne postoji tu ljutnja. Jedan cvet se ne ljuti na drugi cvet. Bela rada, ne znam, na ružu, šta ja znam, ili visi baba, zašto je ona tako mala, a stiže prva, ili ne znam, ruža, zašto ima trnje i tako dalje, i zašto stiže tek u julu. Tako da, Gospod Bog je svakom dao da cveta i nije dobro se upoređivati, tako da ovaj video vodi 2-3 naslova, ali ću ja da ga sklopim u jedan. Još jedna važna stvar je isto da mozak ne voli brzinu. Znači, on kad uči, on radi temeljno. Ja znam kad učim da sviram na fruli neku novu pesmu, nešto novo. Zečevi prolaze pa mi sklanjaju fokus. Znači, mozak ne voli brzinu, da se nešto brzo nauči. Kako do učenja dolazi? Znači, kroz česta ponavljanja. Da bismo nešto naučili, bilo da je to, ne znam, bilo da je to neki posao, bilo da je to neki zanat, bilo da je to neki, da kažem, šta god, da li je u pitanju nešto, neka pesmica, recitacija, nešto motorički da se odradi, kolot napred, stav na šakama, primjer ja sad dajem. Jer nije samo učenje to ako čitamo knjigu i učimo pesmicu. Imamo mi mnogo učenja, na primjer da otpevamo neku pesmu, da odsviramo nešto, ne znam, da nešto skačemo u vis, skačemo u dalj. Znači potrebno je često ponavljanje. Ova učenja postoje motorička, postoje retorička, postoje mnoga učenja, primjer. Sad, kako će osoba da uči? Prvo mora da pronađe koji je tip učenja. Zašto? Neko uči gledajući, to je vizualni tip. Neko uči slušajući, znači to je auditivni tip. Neko uči gledajući i slušajući, to je auditivno-vizualni tip. Znači neko uči, šta ja znam, retorički, mora da čita naglas da bi zapamtio i tako dalje. To kad se uči na pamet i tako dalje. Neko uči sa razumevanjem. Eto. Sad, nekome je Gospod Bog dao da lakše nešto uči, jer su mu interesovanja u tom smeru, a nekom je dato nešto drugo lakše da uči. Naprimjer, meni je jako loše išla matematika. Zašto? Zato što me apsolutno nije interesovala. Zato što se meni danas matematika svela na telefon, ono je jedan digitron i ti izračunaš sve što ti je potrebno. Gde ćeš, Keti dušo? Sad će ona da izađe vani. Samo da pustim Keti vani, pošto će u WC sigurno toalet. Dođi, Keti dušo. Ajde da te pustim toalet. Si došla ti, mila, tu meni, a? Ajde, kako si mi pametna ti moja. Ajde. A misliš, ti tu stojiš i misliš? Ajde, bebo, napolje. I tako stane tu na vrata i misli se, a to je verovatno da kad sam već da snimim ovaj divan cvetić. Kako je lepo. Sklonila sam ga sa kiše da mi ne pokisne. I ovdje isto. I kad sam već to, ajde da snimim malo ovo zelenilo.
Malo sam izneli ovaj fikus vani, da ga dohvati kiša i evo krenuo je. To je proces sve. Reka žubori i eto. Eto, dragi moji ljudi, malo sam prekinula ovaj video, no nema veze. Vole ljudi da gledaju život na planini prosto. Tako da, stala sam do vizualnog tipa, auditivnog, znači neko kako god, prosto postoje ljudi koji su za nešto stvoreni i postoje ljudi prosto koji nisu stvoreni za neke stvari. Ja ne mogu se bavim fizikom, ne mogu se bavim hemijom, da mi to bude profesija, ja znam samo osnovne stvari, a i verujte mi, i ne interesuje me. I obično, kad sam ja učila jednu devojku na pedagoškom fakultetu za ispit da svira, ja kažem probaj ovako, pa kaže Anči, veruj mi, ali ne interesuje me to samo koliko za ispit. A ja bih svirala 24 sata dnevno, kad imam vreme prosto. Ja obožavam da sviram prosto. Ja obožavam da pevam. I tako dalje, sve što se tiče muzike, da slušam finu muziku, tako i tako dalje. Prosto nismo svi dati za isto i to je jako važno i potrebno, zato što onda smo zavisni jedni od drugih. I mnogo je opasno misliti da je onaj tamo neko bolji od nas ili da smo mi bolji od nekog. Tako vrijeđamo Gospoda Boga. Niko od nikog nije bolji. Samo što neko koristi svoje talente i darove, a neko ne koristi. A Gospod Bog je u svakom usadio talenat, dar i tako dalje. I treba razvijati talente i nadograđivati se i tako dalje. Ali da se vratim ja na moju temu. Znači, usporenost je jako važna zbog mozga. Verujte mi. Sad do učenja dolazi u više faza. Te faze se nazivaju retencija, rekognicija i reprodukcija. Znači, retencija, rekognicija, ovo se uči iz razvojne psihologije, to smo imali na pedagoškom fakultetu. To je psihologija razvojne ličnosti. Tako da, kada nešto često ponavljate, dolazi do učenja. Znači, često ponavljanje, često obnavljanje i onda dolazi do reprodukcije. Ali mozgu treba vreme, zato nije dobro u školama što se forsira tempo. Znači, to nije zdravo ni za mozak. Zamislite vi, ma kakvi taman posao, mozak ima određenu brzinu na kojoj radi. Imate ljude koji brzo kapiraju, imate ljude koji lakše kapiraju. I jako je opasno kad učitelj, profesor ili bilo ko ne da detetu vreme da nauči prosto. I tera ga na to, mora na silu, pa lupa. Ne znam, to meni školstvo se uopšte ne sviđa, ja bi tu mnogo što promenila. Znači, nikako mi se školstvo ne sviđa. Znači, ja bih decu izbacila vani u prirodi, mogu u prirodi da uči i geografiju, i istoriju, i biologiju, i sociologiju, i fizičko, i matematiku, i likovno, i muzičko. Sve mogu vani da uči na svežem vazduhu. Skoro mi je bila grupa dece, znači ne da su iskrivljeni. To su deca po 13, 14 i 15 godina. Na klinici. Znači oni krcaju, njima su ruke, znači palčevi iskrivljeni od igrica, oni nemaju povijeni u kifozu, totalu, lordozu, skoliozu, osteoporozu u tim godinama. Ma kakvi bre, u tim godinama ja nisam na zemlju stajala, što se kaže. Ma kakvi bre, ma kakvi. Ovo danas ne znam. Moramo da se molimo za decu prosto, moramo. Mrzi me. Pa kako te mrzi čoveče, pa nekad igrališta raskrsnice bre bile prepune. Prepune. Lopte nisu mogli da nas uvuku u kuću do 12 sati. Ovo sad moraš da ga moliš da izađe napolje i da uzme loptu, da se... Ne mora loptu, nisu svi nešto, ne znam. Eto, dragi moji, dobro, ja sam od uvek bila sportski tip i ono. Tako da usporenost je jako važna i ne vredi se upoređivati sa drugima i takmičiti se, to može biti jako opasno. Naš mozak traži usporen rad na tenane, jer sve što stvara paniku nije dobro, sve što stvara, kako bih rekla, brzinu, sve što nije znači dobro, jer tad čovjek u tom stanju ne donosi dobre odluke. Kad nema smiran um, tražite od Boga Gospoda smireno umlje, to je mnogo važno, ja sam to tražila.
I sad vidim ljudi me ubrzavaju, čekaj, stani polako. Ne mogu da ti ja dam dijagnozu dok te ne ispitam, da vidim šta ti je, da vidim koliko to dugo traje, da vidim da li je to na duhovnom, da li je na mentalnom, da li je na duševnom, da ti pomognem. Moram da polako. I sad neko će da vam lepe, a ti si mnogo usporen. Ma čoveče, mogu ja da budem i brz i brza, ali neću prosto. A gde žurim ja? I to nestrpljenje je mnogo opasno. Znači ja sam na mom strpljenju morala da radim mnogo. I hvala Bogu, imam sada strpljenje, sad sam prepuštena volji Božjoj, sad verujem procesu, što predlažem i vama. I tako možda imaš mir, da imaš spokoj i da ti glava bude totalno rasterećena. Evo sad očekujem pacijenta koji je umoran od života, na primjer. Zašto? Zato što mnogo radi, ne zna da sedne. Poslije kad legne da spava, ne može ni da spava od preopterećenosti. Kaže, molim te, Anči, nađi mi termin danas da dođem, ne mogu prosto. A i vreme je jako loše, magle su i kiše, pa ima isparenja. Tako da ako neko ima visok pritisak, da zna da je to malo može biti od vremena. Jer je prosto pritisak kad pada, ljudima se diže pritisak, asmatičari, srčani bolesnici moguće da osjećaju malo težinu u vazduhu i eto. Tako da ništa to nije strašno, jer mi je stiglo mnogo poruka u inboxu, šta mi se dešava, ne znaju ljudi, jer se boje, te ovo, te ono. Eto, dragi moji ljudi, znači usporenost je mnogo važna, lagano, polako, natenane, da uživaš u svakodnevnom životu, da sve što radiš opušteno, polako. Ako ti se danas, pa ajde sutra ćemo, doći će to s nama, a nije dobro ni da teraš ni sebe na silu nešto. Hoćeš na silu da ozdraviš, ne ide prosto, neće. Hoćeš na silu, ne znam, da kupiš nešto, ne ide prosto. Hoćeš na silu ovo, ne može. Ne možeš da sadiš cveće u decembru. Ili ne znam u januaru. Možeš u plasteniku nekom, ne možeš u dvorištu, zato što je puno snega. Eto. Tako, dragi moji ljudi, šta da vam kažem? Mnogo moramo da radimo na svojoj usporenosti. Mnogo moramo da radimo. Zato što ja sam isto radila. Zatim, kad govoriš, to je ta stabilnost, ta sigurnost, primetit ćete vi da jako brbljivi ljudi, oni su nestašni, oni ne mogu da stoje u mestu dok nešto ne rade. To isto nije dobro. Znači vežbaj pa polako i Bog će ti pomoći. Polako i polako, mora malo i da se vežba. Eto, dragi moji ljudi, šta da vam kažem, uživajte u svakodnevnom životu i usporite malo. Pa i isto, što se tiče zakazivanja stvari, ne moraš to i nešto to da zakažeš, ne znam, ako ne stižeš čoveče, ljudi zakazuju stvari, hoće da ispuštuju onog tamo, bolje kaži, ali to i nešto ofrlji samo da te otkačim ono. To isto nije dobro. Znači, apsolutno nije dobro. Napravi sebi u narednih nedelju dana, pa ne moraš sve za jedan dan da završiš, pa za dva i za dva, pa polako, pa život je pred tobom, pa završit ćeš. Jer sve što radiš na brzinu ništa ti nije kvalitetno. Ovo isto jedna važna stvar je odlaganje stvari. To uopšte nije dobro. Znači, primer sad, najobičniji primer. Ti treba, na primjer, da ugovaraš 100 puta sa nekom osobom za nešto. Primer sad. I kažeš, ajde, na primjer, dogovorili smo se da ja dođem, ne znam, u četvrtak, primer sad. I sad ta osoba zove svaki dan da potvrdi. To je prvo i nije ni kulturno. Drugo, ako smo se dogovorili, znači šta me više zoveš 100 puta. I ja tebe i ti mene. Smo se čuli, smo rekli u četvrtak u 10. Ćao. I sad ta osoba zove ili ja nju svaki dan do četvrtka da potvrdi. Ali čućemo se, a zašto ako možeš odjednom da se dogovoriš? Zašto vučeš repove bez veze i ide ti energija bez veze na totalno glupe i nebitne stvari? Zapiši u tefter, tamo jeste, možda je to kod mene malo, šta ja znam, zato što i radim na termine prosto, pa imam, na primjer, od 10 pa 12, pa ne znam, 2, pa 4, pa 6 i tako ja zakazujem, uvek dam prostora. Sad mogu ja, tako da ako osoba kasni 10-15 minuta i dobro. Sad,
Ne moramo mi, ako ste mi zakazali, na primjer, tretman, ne znam, u 2, ne mora u prošle 2 nedelje, sada me zoveš svaki dan da potvrđuješ. Nemaš potrebe. I sad krećem, evo, na pola sam puta, to mnogo gubi snagu i energiju, stvarno. Ne samo, ali onda sam ja primetila kod te osobe da ona sve to radi. Ne mogu pričati tamo s nekom drugaricom, ne mogu sad, ne znam, ovo sam. Ne mogu, ispričaj se, odvoji 2 sata, ispričaj se sa svojim prijateljima u toku nedelje da smanji stres, bre čoveče, vidiš. Bolje ti je da sedneš tih 2-3 sata u nedelje, da se ispričaš sa svim svojim prijateljima i ostalima i familijom i komšijama, bolje je na te nane. Ne mogu da idem ja u market i da vozim kolice i da spričam. Znači, totalno glupo. Niti znam zašto sam došla, niti znam zašto sam pošla. Tako da o tom odlaganju ja ću ponovo da snimim jedan specijalan video, to strašno remeti mir u duši. Odlaganje. Uradi ono što možeš. Mislim se, meni bi lakše bilo, daj bre čoveče da se ispričam sa tobom, daj da rešimo i više, pusti me bre da idem ja dalje. Lakše nego, čućemo se sutra, čućemo se preko sutra, čućemo se za 5 godina. Mislim, ne moramo ni da se čujemo, bre, nikad. Eto, dragi moji ljudi. Dođe ponekad, nije ti ni do priče, nije ti ni do razgovora, hoćeš prosto da budeš u miru, da, i nisi prosto za razgovor, postoje i teški ljudi koji opterećuju, ljudi se dele na ljudi koji opterećuju, ljudi koji rasterećuju, tako da pamet u glavu i kad možda i niste nekad u elementu, ok je i da se ne javite, ali posle 3, 4, 5 dana se javite kad budete bili. Nemoj da bude samo ja kako ja hoću. Samo da se čujemo kad meni odgovara. To je vuče malo egoizam, vuče egocentrizam. Daj kako mogu ja, možeš i ti. Kad možeš ti, mogu i ja. Ako ne možemo, pa ne možemo. Imate vi ljude koji se ljute kad vi ne možete prosto. Pa izvini. Kako se ja ne ljutim kad ti ne možeš? Ne ljutim se, što? Eto, dragi moji ljudi, znači, usporite malo u životu, ne forsirajte nešto u životu, sve što treba da dođe u vaš život doći će bez muke, bez pritiskanja, bez tiskanja, bez... Zašto? Da se ne biste razboleli, da biste imali zdravlje, mir i spokoj. Treniram da govorim samo dobre reči i da sejem samo dobro seme. Tako da, eto, mir svima i svako dobro i budite, da kažem, dobri. Usporite prosto. Nije samo to, nego ljudi bre i u vožnji puni, bre duša puna nečeg. Neko jednu reč tamo da kaže, on će da ga iznervira, pa će... Kaže, šta me taj tamo gleda? Pa pogledao taj čovjek, pa šta? Znači, kad ti uperiš prst u nekog, prema tebi su okrenuta ova 3. Kaže meni jedan prijatelj, on je tako malo nervozan čovjek, ja sad pokušavam da mu dokažem koliko je smirenje važno, posebno za njega. Kaže, a šta ti misliš, ja odem sad na parking plac i sad ja taman da se parkiram i neko uleti. Pita on z mene, a šta bi ti uradila? Ja ništa, rekao, našla bi neko drugo mesto, pa ako treba i 200 metara dalje od prodavnice. Jeste, ali tebi se žuri, ti ne možeš. Pa, jer ti ne znaš šta i što vozi što se parkirao, možda mu je bolesno dete, možda mu se žena porađa, možda, ne znam, mu je dete bolesno, možda došao da kupi neku tabletu važnu, možda bio u ratu, možda bolestan, možda ne znaš ti, da bi ta osoba imala mir i ja da ima mir, ja ću da ga zaobiđem i ja ću se parkiram na drugo parking mesto. I neki auto, pa gledam, pošto očekujem pacijent. On kaže, pa jest. Rekao, šta bi ti uradio? Ja bi izašao napolje, pa bi mu se nabao, pa jeste, da je u pitanju neki dekica ili neki, ali da ti izađe baja od 2,5 metra, bokser, da li bi tako? Tako da strpljen, spašen, pamet u glavu, posebno po tim parkinzima, benzinskim pumpama, i parkiraj se dalje gdje nema auta, jer onaj kako si parkiran pored možda te ogrebe i čao, nema ga. Uvek sam tražio, moramo da budemo mudri, prosto.
Ne moraš da se... I voli tako da se parkira u najveću gužvu. Zašto? Zato što mu radi ego. Vidi šta ja znam, vidi šta ja umem, vidi šta ja... Koga boli uvo, bre, šta ti, šta ja znamo. Malo je to meni prosto i glupo. Da se na takav način. I ono parkiranje u zaletu. Meni ono... Umjesto da kad sediš sa nekim u autu da se voziš mirno i spokojno, ti prosto mora da imaš pritisak 200. Zašto? Zašto? Ljudi vole da se voze sa mnom, ja vozim lagano, fino, lako. Da se osoba osjeća prijatno i mnogi mi ljudi kažu, Anči, volim kad me ti voziš. Zato što se osjećaju sigurno. A ovo moraš da se uhvatiš za onu ručku i ovako da ideš. Znači, baš bez veze. Tako da, sve što radite usporite i vožnja auta uopšte, i ona tuc muziku u autu, to je ovdje zabranjeno prosto. Zato što ti diže adrenalin i ti po gasu, ne čuješ ni motor, ne čuješ ni ljude, ne čuješ... Da sam ja morala 2 puta da mu skrenem volan, da ne bi čovjek skrenuo tamo. Sreća što sam sedela kad naš auto nije radio. Čekaj bre, ti sa tvojim prijateljima vozi tamo. Na tim trkama vozi, radi šta hoćeš. Kad voziš mirne ljude, drugačije ljude, vozi bre lagano, normalno. Ograničenje 40, on vozi 80. I posle, kriv mi ovaj, a to ovdje oduzimaju dozvolu bre. S druge strane ne možeš onu glasnu muziku što udara u mali mozak. Ne čuješ ništa. I sad si ti frajer veliki. Dokazujte se na druge stvari. Ja mu ga pitam šta je po tebi jak čovjek. On misli sad da je frajer. Znači, tu ja ne ogovaram nikog, nego prosto rasuđujemo stvari. Kad se parkiraš, parkiraj se negdje da nema uopšte auta ako možeš, da te neko ne ogrebe, jer će taj da ode dok si ti u prodavnici i čao, nećeš da ga nađeš nikad. Posebno kad je zima i tako. Ili ako se ne moraš baš uz, jer ti voziš dobro, ali onaj tamo možda ne vozi dobro. Kaže, pa ja Anči vozim ekstra, pa ti voziš, ali ti moraš da paziš i na onog što ne zna da vozi. Kad ćeš da staneš, kad ćeš da... A najgore ti vozači kad su ubeđeni da su ne znam kakvi vozači, i misle da u brzini, to su sekunde u pitanju, tako da budite oprezni. Posebno kad su sad motori, kad voze ove bicikle, pazite. Kad ne može, i kamioni, kad pretiču ovi biciklisti, ako neko ima ko vozi biciklu ovdje na ovom mom kanalu, ljudi moji, ne vozite tamo gdje je preko 40. Jer i kamioni, ulja na putu, nema potrebe, letnje kiše klizavo. O tome treba da snimim jedan specijalan video. Molim vas, pazite, nek vas Bog čuva i polako. Znači, brz život nikako nije dobar. Znači, nikako vodi u totalnu propast. Uspori malo, bre, uspori malo. Probaj, mir svima i svako dobro, Ana ide u radni dan. Ćao. I usporite malo i ne forsirajte stvari prosto. Sve što treba da dođe u vaš život, doći će. I vozite sporije. Mir svima i svako dobro.